Dobro večer, poštovani gledalci. 35. TV Slagalica 96. ciklusa je pred vama i večeras ćete pratiti nadmetanje naših izuzetnih takmičara, a kako se kvalifikacije nižu, odnosno što smo bliže finišu, zaista se izdvajaju oni koji će ući u četvrtfinale. Među njima je svakako Marko Dukić. Dobro večer, Marko. Pet pobjeda je za vama, od kojih četiri sa preko 100 poena. Mi smo s ove strane veoma zadovoljni, a vi? Takođe, iznenađujuće. Da, iznenađujuće? Iznenađujuće, pomalo. Čudi me da ste sumnjali u svoje znanje. Pomalo nije. Pomalo, ali dobro, sve toga više nema, jel? Naravno da nema. Absolvent građevine, čini mi se da to nisam rekla, lepo je to znati. Evo da upoznamo i vaših protivnika. To je Nikola Rakić, student sportskog novinarstva, dolazi iz Beograda, budući kolega. Nadam se. Nadam se i ja. To vas zanima. Jeste. Da izveštavate sa... Imate možda omiljeni sport? Pa, svi u principu. Nema nekog koji se izdvaja posebno. Možda. Ni košarka, ni futbol, sve vaše. Sve je to. Dobro, dobro. Uvijek ste studenti, uvijek se tražite, pa polako. Nadam se da vas nije uplašilo ovo što ste čuli o Marku. Pa nije. Nije? Nije. Ja sam došao da se igram i da proverim svoje znanje, vidjet ćemo. Ja se nadam da će biti najbolje. Izvolite. Izvolite, zauzmite svoju poziciju. Od vaše pozicije je crveni takmičar i krećemo odmah igrom slagalica. U našoj prvoj igri očekujemo da takmičari pronađu reč sa najviše slova. Prvi na potezu je Marko. Marko, izvolite, odaberite svoje slova. Stop, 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 tri, stop, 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 o, stop, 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 stop. I, R, A. Vreme. Nemamo više vremena na raspolaganju. Šta kažete, Marko? Osam slova, a vaša reč takođe osam slova. Izvolite, Marko. Šutirati. Šutirati. Vaša reč, Nikola? Ukrotiti. Kako ste rekli? Ukrotiti. Ukrotiti. Prihvatamo reč šutirati. Ona je vama, Marko, donela prvih 16 poena u ovoj emisiji. Naša reč ima 10 slova i to je reč kontrirati. Evo odmah i drugog dela slagalice. Izvolite, Nikola, izaberite slova. Stop, stop, stop. To su slova J i R. Stop, stop. F, O, S. Stop, stop. N, E, R. Stop, stop. Č, A, T. Vreme. I vreme je isteklo. Nikola, koliko slova ima vaša reč? 9. A vaša, Marko? 9. Izvolite, Nikola. Rastrčani. Rastrčani. A vaša je? Forsirane. Forsirani. Nažalost, forsirane. Nikola... Kako ste rekli? Forsirane. Forsirane. Nažalost, Nikola, nemamo u ponudi dva slova A, stoga prihvatamo Markovu reč forsirane. Naša reč ima 10 slova i to je reč rastrojeni. Evo odmah i druge igre, igre sa brojevima. Svoj broj bira prvi Marko. Izvolite. Stop, stop,
Stop. Marko je odobrao broj 235, a da bi došao do tačnog rješenja, može koristiti brojeve 84, 84, 15, 75. Vreme. I nemamo više vremena na raspolaganju. Marko, 236. Imate li... 236, a vi Nikolo? 232. Dobro, izvolite, slušamo vas. 4 puta u zagradi 75 minus 15, zatvorena zagrada minus 4. I to jeste broj koji ste vi prijavili. A evo kako smo mi došli do tačnog rješenja. 75 plus 4 puta u zagradi 8 plus 4 puta 8. Evo vaše šanse, Nikola. Izvolite, izaberite svoj broj. Stop, stop, stop. To je broj 89. Stop, stop. A možete koristiti brojeve 5159, 15, 75. Vreme. Prekidemo, jel? Dobro. I upisujemo 89 kod obojice. Slušamo vas, Nikola. 75 plus 15 minus 1. I naravno, to jeste tačno rešenje. Dobili smo broj 89, a naš kompjuter je računao na sledeći način. 75 plus 9 plus 5. Evo nas kod igre korak po korak. Evo prvog koraka. Može se izdati. Izvolite. Saopštenje. Ne, izvolite vi. Dozvolu. Nije, evo drugog. Može se otvoriti. Izvolite. Dalje. Nikola? Račun. Sjajno, Nikola. To jeste rešenje prvog dela igre korak po korak. Tako je račun. Evo da vidimo kako bi glasili ostali koraci. Ima svoje operacije, ima svoje stanje, može biti u blokadi, može biti za struju i fiskalni se dobija na kasi. Sve to račun koji vam je donao 21 poen. Odlično za prvi deo igre korak po korak. Evo odmah i drugog dela igre, a prvi korak je namenjen vama. Dala je naziv jednoj piti. Šta kažete? Amerika. Nije, izvolite vi. Da. Evo drugog. Viđa se na koncertima. Recite, Nikola. Dalje. Izvolite. Dalje. Idemo dalje, treći korak, ali i na vašarima. Izvolite. Dalje. Izvolite vi, Marko. Da. Evo četvrtog, može biti u 16-tercu. Nikola? Kreč. Ne, Marko? Da. Evo novog, česta je i u saobraćaju. Izvolite. Pištaljka. Nije, Marko. Daj. Idemo dalje. Vola je džeparoši. Izvolite. Dalje. Izvolite vi. Gužva. Tako je, gužva. To je gužva i poslednji korak. Mnogi se zbog nje nerviraju u gradskom prevozu. Sve je to gužva. Niste se setili gužve 16-tercu, ali dobro. Zadatu kombinaciju igre skočko najpre otkriva Marko. Izvolite, Marko. 3 herca, pik. 2 pogođena, ali jedan nije na svom mestu. 4 pika. Ništa. 2 skočka, 2 herca. 3 pogođena, ali 2 nisu na svojim mestu. Herc, zvezda, skočko, herc. 3 pogođena. Herc, karo,
skočku herc. Ista situacija. Herc, tref, skočku herc. I to jeste kombinacija koju smo tražili. Odlično, Marko, a evo odmah i nove prilike za vas, Nikola, izvolite. Dva skočka, dva trefa. Dva pogođena, ali jedan nije na pravom mestu. Skočko, tref, karo, karo. Jedan pogođen. Skočko, dva herca, skočko. Ništa. Dva trefa, dve zvezde. Tri pogođena. Tref, tref, zvezda, tref. I to jeste kombinacija koju smo tražili. Sjajno, Nikola. Evo igre Ko zna zna koje će svakako promeniti trenutni rezultat. Evo prvo pitanje. Reč tempera potiče iz kog jezika? Šta kažete, Marko? Latinsko. Ne, izvolite vi. Italijansko. Tako, iz italijanskog jezika. Evo drugog. U kojoj umetnosti se proslavio Roy Lichtenstein? Izvolite. U muzici. Ne, već u likovnoj umetnosti. Reč je o jednom od osnivača pop arta. Evo trećeg. Korund je plemeniti metal, gas ili dragi kamen? Marko, šta kažete? Dragi kamen. Tako je, dragi kamen. Četvrto pitanje za danas glasi ovako. Drugi naziv za harpun je... To je osti. Evo petog. Nagomilavanje tečnosti u tkivu ili organima stručno medicinski naziva se... Nikola? Koagulacija. Ne, to je edem. Evo novog. Kako se zvao alžirski predsjednik Bumedijan? Njegovo ime bilo je Hari. Sedmo pitanje za danas. U kom dalmatinskom gradu je rođen književni kritičar Igor Mandić? Izvolite, Marko. Split. Ne, već u Šibeniku. Osmo pitanje. Čiji režiser je bio Krzysztof Kieślowski? Marko? Poljski. Tako je, poljski. Evo novog. Kom upravnom okrugu pripada Negotin? Pripada Borskom. I evo posljednjeg za danas. Boje koje zemlje branite Nisar Aleksandar Zverev? Izvolite, Marko. Nemačke. Tako je, Nemačke. I stigli smo do asocijacija, a prvo polje otvara Marko. Izvolite. A1. To je polje A1, raketa. Kolona pogon. Ne, Nikola? A3. Beskraj. Kolona A svemir. Tako je, to je rešenje kolone A. Hoćete li odmah konačno? Konačno brod. Nije, izvolite vi. V4. V4, četvrta. Dalje. Izvolite, Nik. V2. V2. Širina. Dalje. Izvolite, Marko. B1. B1, vežba. Kolona V, dimenzija. Jeste, to je rešenje kolone V, dimenzija. Svemir, dimenzija. Dalje. Izvolite, Nikola. B3. Polje B3, lokomotiva. Dalje. Izvolite, Marko. B2. B2, municija. Dalje. Izvolite. G4. Polje G4. U vlasništvu. Kolona B, vojska. Nije. Idemo dalje. B4. Polje B4, vojni. Dalje. Izvolite, Nikola. G3. Etažni. Stan. Jeste, to je rešenje ove kolone, stan. Pokušajte konačno. Dalje. Izvolite, Marko. Šta bi moglo biti rešenje kolona dalje. B? Dalje. Nikola? Prvo kolona B ili konačno? Dalje. Marko, svemir, dimenzija, stan, asocijacije za... Dalje. Za dalje. Izvolite vi. Dalje. Marko, da pokušate možda kolonu B?
Možda tako bude lakše. Poligon. Nije. Izvolite vi. Nikola. Dalje. Marko, opet smo kod vas. Svemir, dimenzija, stan. Dalje. Nikola. Dalje. Pokušajte još jednom, još sasvim malo vremena je ostalo, sad više i nije. Evo da pogledamo, rešenje kolone B je manevar, a konačno rešenje je prostor. Svemirski prostor, manevarski prostor, prostor je određen dimenzijama i naravno postoji stambeni prostor. Možda će biti lakše u drugom delu, odnosno u drugoj asocijaciji. Prvo polje otvorit će Nikola, izvolite. A3. To je polje A3, svadbeni. Kupus podan. Nije, Marko. A1. Drina. Marš. Jeste. To je rešenje kolone A. Šta kažete za konačno? Dalje. Dobro, izvolite vi, Nikola. B1. Polje B1, kći? Dalje. Dobro, idemo dalje, izvolite vi. B4. Polje B4, kec? Jedin. Kako ste rekli? Jedinac. Jedinac. Idemo dalje, izvolite vi, Nikola. B2. Polje B2, ocena? Prvi pod B. Nije. Marko? G4. G4 otvaramo. To je poslednji. Kolona B, jedinica. Jedinica, tako je. Taj rod nam je bio potreban. Marš, jedinica? Vojska. Pa sjajno, to jeste rešenje ove asocijacije. Odlično. Samo da pogledamo i rešenje kolona koje niste pogodili, niste otvorili. To su parada i ispraćaj. Marš vojske, jedinica vojske, parada vojske i ispraćaj u vojsku. Nešto što je nekada davno postojalo. Sve su to asocijacije za vojsku. Na kraju svake emisije gledamo rezultat. Marko je osvojio 113 poena, a Nikola 51. Nikola, utisci protiv ovakvog protivnika? Pa zadovoljan sam, protivnik je stvarno sjajan, želim da mu čestitim na pobedi. I eto, možda je malo trema bila na početku, ali dobro, za prvi put sam ja zadovoljan. Ta trema je uvek veliki problem i zaista ozbiljan blokator. Nekonstruktivna pojava. Posećanje na ovo lepo učešće u TV Slagalici biće ovaj komplet knjiga koju vam dodeljuje knjiga Komerc iz Beograda. Reč je o 6 knjiga iz edicije Genije umetnosti. Verujem da će vam i takako prijati. Nikola, nepobedivi, pardon, oprostite, Marko, nepobedivi, možemo li to da dodamo kao prefiks? Ne zvuči loše. Ne zvuči loše, dopada vam se. 6 pobjeda za sada, 5 preko 100 poena. Prezadovoljno. Prezadovoljno, tako. Dobro, četvrt finala je tu, nadam se da ćete nastaviti ovako da briljirate. Svako dobro i tokom daljeg takmičenja. Mi na ovom mestu završavamo večerašnje izdanje TV Slagalice. Tu je naš YouTube kanal ukoliko ste propustili neku od epizoda, a znate i sami da je novo druženje već sutra uveče. Do tada želim vam svako dobro.